Jutro smo imali prvu bilateralu sa Aleksandrom Dakrom. Za nas važno jer od 1. januara Belgija postaje predsedavajući Evropske unije. Bio dug razgovor, neočekivano dug, i razgovarali o izveštaju Evropske komisije, konstatovali napredak Srbije u svim oblastima, skoro svim oblastima. Nigde nije bilo nazadovanja. Razgovarali o Kosovu i Metohiji dugo, o svemu što se zbiva u južnoj srpskoj pokrajini, o svemu onome što je pred nama. Razgovarali o bilateralnim odnosima, o dolasku belgijskih kompanija u Srbiju, o njihovom poslovanju, o daljem investiranju. Zamolio sam Aleksandra Dekroa zato što on zbog unutrašnjih stvari prošli put nije došao u Beograd kada su došli Rute i Betel, dakle kada je trebala trojka Beneluxa da dođe. Naši odnosi sa Belgijom su takvi da smo već blizu milijarde evra trgovinske razmene, dakle 936 miliona evra, što je istorijski maksimum. Verujem da u godinama koje su pred nama to može da bude na još višem nivou. Belgija je iz mnogo razloga važna za Srbiju i razgovarali o svim regionalnim pitanjima i o mnogim drugim važnim stvarima.